Ajde, ne možeš. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim profesora doktora gospodina Marcela Courtiat, doktora lingvističke nauke, promotera romske kulture. Sorbone, na glasi. Naravno, naravno, doktora sa poznatog i renomiranog univerziteta u Parizu, gospodina Marcela Courtiat, koji nam je ukazao gostoprimstvo i čast da se malo više pozabavimo sa temom naših ljudi, našeg naroda sa područja Srbije. Ovo je Stojan, kao što ga znate. Opšte poznati umetnik. Opšte poznati umetnik. Naš umetnik veliki, naša mlada. Ovo je video samo za interno, ovo nas zanima za našu grupu. Biće ovaj emitovan isto i na YouTube-u za ostale ove grupacije sa područja bivše Jugoslavije. Isto želimo da se zahvalimo gospođi magistarki Jovanki Kaspar, koja je magistrirani sociolog, magistar u magista 17 na Kepler placu, koja važi za sinonim romske kulture, edukacije. Veliko hvala isto i njoj koja nam je ukazala gostoprimstvo ovde danas u magistratu da budemo sa gospodinom doktorom Marcel Courtiat. Sad ja samo da kažem, mi smo postavili gospodinu doktoru pitanje koje nas u principu najviše zanima, jer naša veliki kamen spoticanja u stvari karika koja nedostaje, gde se naši ljudi, znači naši Rumuni, pitaju u stvari fundamentalno da li smo mi Romi, kakvi smo mi Romi, gde nam se izgubio taj romski, da li smo ikada pričali romske. Gospodin doktor je toliko ljubazan i da nam objasni, i ja sam sad malo prečuo od njega par stvari koje nisam mogu u životu da pretpostavim i mnogo mu hvala na tome. Gospodin doktor je prehlađen, bolestan, ipak nas je primio za ovu našu grupu. Evo, ovo nikad niste do sada čuli. Ljudi, izvolite gospodine doktore, samo da nam objasnite. Pokušat ću da objasnim ove moje zaključke koje sam stigao u istražovanju. Ako ne mogu kljasom, pokušat ću rukama. Šta da kažem? Hvala za ove lepe reči što ste rekli, ali ja bih želio poticati da ja sam uvek promovisao naš romski jezik i kulturu, ali moj san je da paralelno promovišem i vaš identitet. Na bratski način, bez obzira što imamo drugo poreklo, ali ipak jako je bitno da vi uživate sva prava. Mi postepeno možemo sada reći da imamo neka prava, mi smo priznati, ali vaš narod uopšte nije priznat, iako je verovatni najstariji narod na Balkanu. Vi ste bili na Balkanu još prego nego što su stigli Grci, Albanci, pa i Germani, Goti koji su bili u Rumunskoj, kamoli i Sloveni koji su tek posle Hrista došli. I evo kako bi mogao to objasniti. U Srbiji, Srbija, Južna Srbija se zvala tada Moesija Superior i Severna Bugarska Moesija Inferior. Izgleda da je vaš narod tamo živio recimo od Bosne do recimo tamo gde je Ruse u Bugarskoj. Sada ja ću odmah pomenuti ovu tačku koja je spor ili je jeste, da. Kako kažete, da kažem, prilika konflikta. To je boja kože. Evropljani su zaboravili da prvi ljudi na Balkanu su bili tamni od vas. Prva populacija, Moezijani i verovatno i Pelazgi, su bili jako, jako tamni, isto kao što to su bili u Egiptu. Možda čak su imali neku vezu, to nije sigurno.
ali jako su bili tamni. I, na primjer, otac Sokrates, majka Sokratesa je bila jako tamna, jer ona bila iz, baš iz ove vaše nacije, recimo. I za njega su rekli da je crnac, jer on je po majci bio je crniji od drugih Grka. I to je bio jako dugo. Sada šta se desilo kasnije, kad su rasisti u Evropi i pogotovo katolička crkva, ona je htjela izbrisati šta je bilo u vezu sa bojom kože i oni su uvek hvalili belu kožu i tako dalje. Čak i Sokratesa, oni su poništili fragmente gdje se piše gdje je bio crnac u navodnim znacima, znakovima. Samo da, zato što je katolička crkva prihvatila filozofiju Sokratesa, oni nisu hteli da potiče od jednog crnca. Ima ljudi koji su to našli ipak. Poništili su ovi popovi u Rimu, ali ipak istraživači su našli ove fragmente. Nažalost, ja ne znam, ja nemam to, jer to nije moja struka, ali ja znam 100% da oni su našli ove fragmente, te kažu da otac, ne, majka Sokratesa, takva je bila. A posle, kad su došli Grci, su bili jako beli. Albanci i Iliri su bili beli i oni. Pa onda pogotovo i Goti, koji su se šetali u istočnoj... Istočni Goti. Da. Pa onda i Slavi, Srbi, i tako da naravno su bili jako... malo bolje pričam sa sada. Ali ovi starosedeoci, kao što su bili vaši predzi, ipak su ostali. Oni su imali veliku kulturu, ukoliko se poznaje po činjenici da oni su bili u 79. godini pre Hristusa, koji su prihvatili latinski. Tek posle su Daci prihvatili i postepeno ceo Balkan je govorio latinski. Ceo Balkan, ne samo Rumunija, ne samo Južna Srbija, nego ceo Balkan. Od Jadranskog mora pa do Crnog mora. I u Grčkoj, naravno, svugde je latinski bio prisutan. Posle kad su došli Slaveni, oni su istarali ovaj latinski, su počeli da pričaju srpski, svojim jezikom, i tako dalje. Izuzetak bi uradio sa Bugarima, jer Bugari kao antropološki, oni su Turci. Oni to nikako ne mogu prihvatiti. Ali to je činjenica, oni su Turci iz Volge. Oni su tamo iz Volge došli, pa su prihvatili ovaj slavenski crkve i zato nemaju padeža. Nisu učili taj jezik, rečnik su učili, ali nisu učili gramatiku. Nemaju padeža i tako da. I Makedonci isto. Posle, za vreme Atile, Moezijani su trpili strašno, jer nisu bili, nažalost, baš u tom mestu gde je Atila imao granicu sa Rimljanima. Jug je bio rimski, jug Balkana je bio rimski, a on je bio u Panoniji, u Slavoniji i tako dalje. Atila je stvorio jedan, tako da kaže, pojas od 50 km širine, gde ne samo je ubio svih Moezijane, nego povešio laše na drvetima, da bi meso smrdio i da bi svi drugi se plašili da dođu tam. To je sve dokumenti, sve ove atrocitete su dokumenti. I posle, kad su Srbi došli, oni su potpuno zanemarili Moezijansku naciju i
Dobro, vaši ljudi su prihvatili pravoslavnu crkvu i tako su se opredelili kao Srbi. Kad su istraživači došli tamo kod vas i pitali šta ste vi, obično odgovor je glasio, mi smo Srbi, zato što idemo u srpsku crkvu. I to je bilo, kako da kažem, posljednica Otomanskog imperija, Otomanskog carstva, gde identitet se poznao ne po jeziku, nego po vere. Zato u Srbiji se kaže Švabska crkva za katolike, Srpska crkva za pravoslavnu crkvu, Turska crkva za džamiju i tako da. Sve je bilo po veri, a ne po jeziku. I u 19. najviše 18. veku ovi muezijani su imali jako užasne uslove života u Južnoj Srbiji i delimično su emigrirali u Montenju, što je sada Oltenja, Montenja, tamo, Banat, i manje do Moldove. I pošto nisu imali zemlju, automatski oni su pali u ropstvo. A isto kao Romi. Znači, robovi tamo, u Južnoj Rumuniji, u knjaževstvima cara rumunijaske i Moldova, robovi tamo su bili 95% su bili Romi, a 5% su bili Moezijani, Romi iz Indije, a vaši ljudi autohtoni, sedoci. A pošto reč cigan nije značio Rom, nego rob, sklav. Reč cigan nije imao ovu etničko značenje, antropološko etničko značenje, nego socijalno značenje. Čovjek koji nije slobodan, koji koga mogu da kupe, da prodaju, da daju, da ostavljaju u nasljedstvu i tako da. I tako da. Dalje, cigan, to je značilo. Zato su rekli za vaše ljudi da su cigani ne u smislu Romi, u smislu robovi. Eto. Oprosti se, gospodin doktor, samo da ne zaboravim, pre nego što smo uključili kameru, rekli ste mi jednu rečenicu koja je jako bila nama interesanta, prvi put smo čuli, u vezi rumunskog jezika, da taj moezijanski rumunski u stvari, to je prvo pitanje, da mi odgovorite. Drugo pitanje, ovo što možda nisam shvatio, znači, Moezijani su živjeli u Srbiji i Rumuniji, ili su iz Srbije prešli u Rumuniji ili obratno? Kako sad da mi objasnite? Ili da mi kažete za taj rumunski jezik da je u stvari moezijanski? Jako bi. Ne, ja sam pre toga što ste uključili kameru, ja sam rekao da kad čitam ili kad čujem ili kad govorim vaš jezik, jer imam priliku u Hrvatskoj, u Mađarskoj, ima vaši ljudi, ja bi rekao da obožavam taj jezik, koji je izuzetno ukusan. Ima izraze, jako je lep, više nego lep, svaki jezik je lep, ali ima takve subtelne komparacije, subtelne upoređenje, tako da to je pravi lirski jezik, poetski jezik. Misli se na jezik, na naš rumunski. Oni naši, recimo naš vaš deda ili naša baba, ne da, pa to jezik je taj koji danas pričamo mi, jer je on je zapravo više sa srpskim jezikom. Pa dobro, normalno da smo mi vremenom poprimili jako puno, ali iskonski, moecki, što je gospodin doktor rekao, u stvari, o koji je bio pre rumunskog, tako gospodin doktor, ili kako sam to shvatio? Za taj oblik koji vi govorite kod kuće, ja ne znam, jer sam tamo boravio dosta, ali imam puno prijatelja Moezijana u Hrvatskoj, u Čakovcu, u Lončarevu, recimo, i u Mađarskoj, kod Peća. Tamo je dosta, od Peća do
do... Nađutad, ovaj, da. Sve zonda, peć. Nađutad ima puno vaših sela. I pre jedno 10-15 godina, jako često sam boravio tamo. I jako lepo, jako zvuči, ne samo zvuči, njegova upoređenja, njegova ironija, tako dele. Za mene je nešto sjajno i baš zbog toga ja sam se uložio da promovišem vaš jezik. Jer Europa kaže, Strasburg koji sve zna bolje od nas, ništa ne znaju, ali ipak sve znaju bolje od nas. Ovaj Strasburg, oni su odlučili da vi ste Romi, da potičete iz Indije i gotovo. Samo zato što njima na papiru je lakše. Oni neću da se trude da razume koja je bila istinska istorija. I njihova politika bi imala kao posljedice da se gubi taj jezik, a da oni, da države bi vam silom nabacili romski. Kobajagi, da ste gubili i morate opet. To da, je da. Sistem kao što... Da, i to bi bila velika, ogromna šteta, ogromna šteta da se gubi taj jezik. Sada, faktički, rumunski, moje za rumunski, se formirao malo ranije od tako rumunsko kojim se govori u rumunskoj državi i u Moldaviji, pa i u Banatu. Ali ono što je najveća diferenca je da su Rumuni Gobajagi očistili svoj jezik i izbacili sve ono što je bilo stvarno kulturno, sve što je bilo interesantno, da bi se približili zapadu, da bi oni su utjerali u rumunski jezik, rumunske države, puno reći francuskog porekla, talijanskog porekla, latinskog porekla, koji nikad nisu postojali. Naprimjer, oni kažu Rumuni, a dormi. Rumuni nikad nisu rekli dormi. Su rekli, a se kulka. Se kulkare, ja. Kom taj kulkat? Da. Kom taj kulkat? A oni kažu, kom, aj dormit. Da. To je potpuno veštačko. Da. I zato kažem da je vaš jezik izvorni nego rumunski, jer nikad nije bio ni jedan političar da uvede silom latinske reči. To je ono drugo pitanje, koje je bilo drugo pitanje, gospodin doktor, je bilo u stvari da li je ta migracija stanovništva kretala iz Rumunije u Srbiju ili je to postao jedan narod kroz ceo pojas? Odakle smo u stvari krenuli? Mislim, bitno je... Da, ako znate... Vi ste krenuli, ukoliko znamo, ukoliko zna arheologija, najverovatnije vi ste bili 6000 godina ili 8000 godina u Srbiji. Što je bitno, je bila Srbija tada, nego je bio Ilirija, recimo. Što li baš sad? 800. 1000. 1000. To je baš starosedelačka populacija koja od uvek, recimo, bili prvi su bili tamo. I nije isključeno da pismo staro panonsko pismo, nije isključeno da je bio pismo nekih predaka. Vaši, znate da su našli samo jako staro pismo pre 5000 godina, još tada traže koji jezik, ne znaju, nije isključeno da je bio moezijanski. Sada imamo jedan paradoks, jer u Rumuniji političari, oni bi trebali da se raduju da je bio ceo Balkan latiniziran, da je ceo Balkan pričao latinski, da su svi ljudi na Balkanu imali jezike slične do rumunskog. A oni čudno, suprotno kažu da samo Rumunija je bila latinizirana i svi drugi koji govore neki jezik kao rumunski, recimo vlasi u Banatu,
Pa, a Rumuni u Grškoj, u Albaniji i Macedoniji, Megleniti isto u Grškoj i u Južnoj Macedoniji, svi ovi su emigrirali iz Rumunske. Što nema smisla. Nema smisla, jer latinski je bio mesni jezik svugde na Balkanu. A tamo gde nema više latinskog jezika, to samo zato što su došle druge populacije koji su govori svoj jezik i bio je snažniji nego latinski i nesto je latinski. Latinski je bio svugde na Balkanu. I albanski, čak albanski, nije nešto drugo, nego neki albanski, neki latinski jezik. Element latinski u albanskom je 60-70%. Element ili 60-70%. A element ilirski to je možda 10-15%. Bez obzira da su ljudi, antropološki, oni su posljedici i ilira kao jezik, oni su zanemarili svoj ilirski jezik i jako puno su preuzili od latinskog. Ovaj, gospodine doktore, još jedno pitanje, ovaj, kako vi objašnjavate, što mene lično zanima sad, ne znači, ne mora da znači da to zanima sve ljude iz moje populacije, mene lično zanima, kako vi objašnjavate to da su narodi, da je taj romski narod i taj mozijanski od koga mi potičemo, da imaju toliko zajedničkog, što se tiče, recimo, muzike, što se tiče tog... Ceo Balkan ima puno zajedničkog. Ceo Balkan. Ceo Balkan. Da, ceo Balkan. Ne samo Mojezijani i Romi, ali i svi drugi jako. Balkan je bio, recimo, bosanski lonac, gde su svi učili od svih drugih. Balkan je bio raj bratstva, jedinstva. Još pre Tita. Vidiš, to su neke stvari... Za vreme, za vreme drevnih carstva, pa onda kasnije u srednjim vekovima i tako dalje, bez obzira da su Turci tamo nabacili svoju vladu, Turci su bili iz kulturnog, jezičkog, a s aspekta jako tolerantni. Turci nisu terali ljude da govore drugi jezik, da govore turski. Ko je govorio? Grški je govorio, grški je gotovo. On je bio jedan milet. Ko je bio? Armenski, armenski. Tek kasnije, u 20. veku, kad je bio genocid Armena, ali pre toga, kad je bila republika već, ali za vreme Osmanskog cara, velika tolerancija je vlada da što se tiče jezika, što se tiče kulture. I ljudi su jako, jako lepo živeli u bratstvu na Balkanu. I zato jedna poslovica koja se pojavila negde u Albaniji može da se nađe i u kod Rumuna, i kod Bosanaca, i kod Turke, tako da je poslovica, ili neki mit, ili neki ritual, ili element muzike, i tako da. Gospodin doktor, samo sam, znači, mislim, jedno, recimo, neka bude to zadnje pitanje, ili možda imaš ti stvarno nešto da pitanje. Pitaš, ili Dejan, ovako pred kamerom, za ovo što nas zanima, za našu grupu. To znači da postoje velika mogućnost da naši ljudi iz okoline Beograda, rekao sam vam koja sela ili koja mesta spadaju, znači recimo od Meljaka do Obrenovca, taj krug jedan veliki, postoji velika mogućnost da u stvari ti ljudi nisu se doselili od nekuda, znači nisu došli, nego su starosedeoci tog područja. Znači da to nema nikakve veze sa naseljavanjem Miloša Obrenovića, jer su naši ljudi bili dobri, ne znam, svinjari ili zanatlije. To znači da postoji velika mogućnost da je taj narod, taj entitet, ti Mojezijani, da su u stvari od uvek živjeli na tim nekim mestima, na dinosa. Dobro, možda malo neki 10-15 kilometara. To, da. Da. Pa to sam ja hteo da, jer ja sam čuo isto... Ja sam u stvari čuo da je to tako, da su u stvari naši ljudi, postoje neki drugi ljudi koji su naši, koji su istraživali to, da koji su tvrdili da u stvari da mi jesmo starosedeoci tog nekog područja.
znači koji su živjeli sa Srbima, ne znam, sa Slovenima, sa Ilirima, ali ovo to objašnjava to što ste vi nam upravo rekli o Moezijanima. Ništa, ja se puno zahvaljujem pred kamerama, ali imaš da pitaš ti da nešto ili... Imam jedno pitanje. Kažite mi, gospodine doktore, odakle potiče to deklarisanje pojedinih ljudi, s obzirom da smo saznali od vas, što mi je jako drago, da smo Moezijani, to deklarisanje mog našeg naroda sa područja Beograda kao Banjaši, kao Koritari, Mečkari i tako dalje. Više Bejaši i Rudari. Dobro. I Rudari. Bejaši i Rudar, to je jedno prevođenje drugog, jer Baja, to je latinsko Banja, da. Množina od Banja, Banju, i to je, znači, kopalnik, rudnik. Da. I rudar, to je prevođenje. To je bilo više profesija. To je bilo profesija sa drvetom, sa jedne strane, i u rudnicima. Drugo. Jer vladari su ih terali da tako rade. Ne samo u Rumuniji kao robovi, i pre toga Srbi su je terali da rade u rudnicima. I sada, otkud to potiče od činjenice da nije moguće da svi rudari ili bajaši ili moezijani svugde na svetu govore više manje isti jezik. Jer scenarijo koji su gađovani predstavili je da vaši ljudi su bili kobajagi Romi svugde, i svugde su gubili svoj jezik i su se prebacili na rumunski. Onda, kako se može u takvoj situaciji, kako bi se moglo objasniti da svugde govore oni kao u Južnoj Srbiji? Ako je Rom iz Indije gubio romski, recimo, u Moldaviji, on bi trebalo da preuzme moldavski govor rumunskog jezika, da. A ne južnosrpski. Da. To je apsolutno nelogično. Prvo. Drugo, vladari nisu marili uopšte kako govori robovi. Ako radi je dobar, ako ne radi, biju ga i gotov. A da može da priča i vjetnamski, njima to je apsolutno... Sve jedno. I onda ja vidim kad su krenuli posle iz cara Romanjarska, što je Muntenja, Oltenja i malo iz Moldove, u pravcu Austro-Ungarske, ostali su u južnom delu, koji se oseko kasnije od Mađarske i ostao je u Hrvatskoj, u Čakovcu. Jer to je kontinuitet među Moezijanima koji žive u Čakovcu i u Ločarevu, pa sve do Lendave u Sloveniji, i oni i Oranjanima koji žive od Peča do Nađotad u Južnoj Mađarskoj. Jedan deo potiče iz cara Romanjarske, i za njih kažu Munčani, a ovi drugi, koji su bili u Transilvaniji, za njih kažu, čekaj, Munčani i Jerđani od Erdej. A mi kome pripadamo, gospodin doktor? Ne, vi ste bili pre toga. A mi smo pre toga? To jest oni koji su migrirali. A znači... Vi ste zajednički, vi ste, što to populacija koja još je u Srbiji, to je recimo kao pan drveta. A oni su granke, su dve granke. Sad razumem. Znači, Srbije su migrirali u Moldaviju, iz Moldavije su onda, ili iz te cara Romanesku, iz Moldavije, oni su migrirali prema Hrvatskoj, prema Mađarskoj, i to su te dve etničke grupe, Munčani i ovi drugi. Jerđani. Ovi drugi, znači, to su ti ljudi koji su emigrirali. To mi je isto jako, jako bitno. Sada bila je velika afera u Hrvatskoj, kad je htjela Hrvatska da uđe
u Evropu, kao što znamo svi, mi svi volimo Hrvatsku, pogotovo on. Ali oni su strašni rasisti i netolerantni. A da uđu u Evropu, oni su hteli pokazati da oni vole cigane i muslimane. I šta su radili tada? Oni su planirali, pošto nema Roma u Hrvatskoj. Oni su svi ubili za vreme Artukovića, oni su u Hrvati su ubili svi Rome. Ostalo je možda 20-25 osoba. Sa Gudjan do Jasenovacka i sas? Da. A stari ljudi koji nisu govorili romski više. A svi koji su stigli tamo su iz Bosne, sa Kosova, iz Makedonije, muslimani. I dobro. A hvala Bogu, oni su našli navodne Rome u Čakovcu, koji nisu Romi nego Moezijani. Super, tamo imamo 20.000 Roma, mi možemo sve raditi za njih, da se uči romski jezik, mi ćemo im praviti džamije, tamo. A ovi vaši Moezijani su više katolički nego u Rim. Jako su pobožni. Hrišćani, pobožni ili hrišćani. I tada je bila velika afera, jer ovi vaši nikad nisu znali da nisu Romi. Zašto? Zato što nisu imali kontrakt sa Romima. Prvi put kad sam čuo vaš jezik bio je u Budimpeštu, 1994. godine došao je Vid Bogdan, koji je bio predsjednik romske, navodno romske organizacije. Imali smo skup za mir u Bosni i tako dalje. Romi, mi smo kao Romi to organizirali, jer imali smo ovu ideju, ako Gađovani ne mogu napraviti mir, možda mi imamo neko rešenje. I dolazi taj Vid Bogdan i počeo je: «Vraćim porebinje kad vnit din Jugoslavijan treag še šamaj departe». A Romi, šta priča taj? Nemoj mađarski, kažu. Tak, ne mađarski, da je romski. Kako romski? On nikad u životu nije vidio Roma iz Indije. I on je mislio da on govori romski. Ciganjaštek. On je mislio da govori ciganjaštek. Da. Kako naši starina kažu i naša starina kažu... La katarjaštek. Dobro, ali ja znam, eto i naša starina, neke baba i dede po našoj koloniji su govorili zrpo cegaljašte. Da. E pa to je to, znači to je ta neka reč, to je ta neka reč što ste vi malo pregovorili, da znači šta u stvari znači red cigana, da u stvari uopšte ne označava Roma kao da, Roma i etničku skupinu ili jednu skupinu, upravo. Narod, znači to označava nešto sasvim drugo. Ali, gospodine doktore, meni je jako bitno, samo jedan akcenat da stavim, vi ste to rekli, ja sam to na brzinu ukapirao, međutim sad, da kažem za ove naše ljude koji će to gledati na našoj toj grupi, jako je bitna stvar, jer kod nas uvijek je bila polemika, da li smo došli iz Rumunije ili smo krenuli iz Srbije ka Rumuniji. Vi ste nama to upravo objasnili. Sad, šta je jako veliki dokaz, znači, veliki, veliki dokaz koji ste vi upravo rekli, koji sam ja ukapirao, jeste da Moezijani, ta skupina koja se nalazi u Rumuniji, priča istim rumunskim jezikom kao Rumuni u Srbiji, a ne moldavskim akcentom ili rumunskim akcentom. U Rumuniji su došljaci. E, to je jako bitno. Evo, gospođa magistar Ima još Kaspar. Jedan dokaz, ako pogledate ovi što su na ulici, što prodaju te novine, da. Isto ovde kažu da su oni Romi. Ja se više puta, zato ih znam, oni dolaze iz Munteni. Pitajte vi jednom, idete sa kamerom i pitajte rumunski šta ste vi. Oni kažu, mi smo rudari. Rudari. I to znači da to je srpska reč, da. A ne kažu bajaši.
normalno što je baje, nego oni kažu rudari. Da, i oni kažu rudari, evo vam to je ta... Eto, to je to. Ali faktički je, mi smo bili u Vitisici, bila kod Rečice, da. Da. Ba, okna de Fier. O, da, okna. Okna, to je... Okna, rudnik. Okna de Fier, to je rudnik Gvožđa. E, da, tačno. Okna de Fier, okna je rudnik, Fier je Gvožđe. Da, da. I bio je majmunisan je, pravo majmunisan je tamo, u skupštinoj opštini je ova gospođa, predsjednik opštine, ona je rudarka. Za Rumuni, ona je Romkinja. Ona je Romkinja kao što sam ja Mongol. I oni su ovi podobni političari, su nas tamo doveli kao uspeh jedne Romkinje koja je predsjednik opštine, bla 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 bla. Da doveli intelektualce, da. Ali ja sam znao da je rudarka. Znam i pen, e počeo sam sa velikim entuzijasmom da pričam na romskom, namjerno kao provokacija. Ništa... Nađenika. Da, ništa nije razumela. Pa kažem, opet, a svi su bili romi sa nama. Osim ljudi iz sela, koji su bili rudari i oni. Pa kako ti romkinja, ti ne znaš romski, izvinite, izvinite. Tumač, brzo, tumač. I posle ja sam rekao, vidiš da je to laž sve. Vi imate jednu sjajnu kulturu. Zašto se odrećete svoje kulture da budete prikolica romskog naroda? Pa to je. Vi niste prikolica. To je to što... Vi ste jedna kultura, jedna posebna kultura. Imate pravo da živite kao Mojezijani ili kao rudari, kako što ćete. A kad sam izišao, dobro, otišao sam tamo u... Došli su ljudi iz sela, oni su se plakali, kako ti si razumeo to? Oni nikako neću da nas priznaju ovde, stalno kažu da smo Romi, stalno šta imamo mi sa Romima? Eto, to i naša starina kaže, vidite, mi smo sad osuđivali, svi naši stari, znači svi naši stari, naše babe, dede, s kime sam god razgovarao, ja imam 42 godine, eto, ja pamtim mnoge starije ljude. Sada se triješte. Molim? Sada se triješte. A on cveska. Šta sam to da kažem? Ja pamtim tu starinu. Niko se od naših ljudi nije tako izjašnjavao. Oni su morali da oni, u stvari nisu, da nisu Romi. Znači da mi jesmo neka skupina Romuna, postalo ti nekih par reči koje nas verovatno dovodilo u zabludu. Nema, nije. Po boji kože, mi smo nešto išli u nekom drugom. Populacija... Starosedoci na Balkanu su bili jako tamni. A mi smo znali, gospodin doktor, mi sad od vas to čujemo. Evropa neće to priznati zbog rasizma. Sve što je belo u Evropi je dobro, sve što je crno je loše. To danas, danas. Znači, mi možemo da kažemo da Evropa, što je... I nije samo Evropa, nego i druge zemalje koji su naši, znači oni kažu koji su crni, oni su svi Romi. Da li sad na Balkanu, da li sad na drugi kontinent, kažu da smo mi svi cigani. Ima ljudi koji to, kod neki ljudi to je patološki. Kad je došao, znam da je bio posle sudara, kad je došao Rajko Đurić, za mene je brat, prijatelj i sve, ali kad je došao u Pariz, otišao je u knjižaricu, gde knjižar je bio crnac iz Afrike, on je počeo da priča romski s njim. E, vidite, sad dobro ste promenuli, pazite, meni je bio neki argument u nekoj našoj internoj polemici, meni je bio argument dr. Rajko Đurić, ja sam čitao neke njegove spise, neke njegove izlaganja na internetu, on je postavljao neke teorije, nama, znači postoje te razne vrste teorije, ja se ubih sa familijom, sa rođacima, ističući neke njegove stavove, sad, meni je jako drago što ste ga vi pomenuli, da u stvari on jeste, sve je to u redu, sve je on stručnjak, ali nije baš toliko veliki stručnjak. Rajko je pesnik, Rajko je sve,
ali on je pre svega političko lice. Dobro ste i trekli. I Rajko još sve misli kao za Titovsko vreme po ključu. Ako nas više, imamo više prava. Znači, on je nastavio u stvari u tu neku... Jedan koš. U jedan koš sa da, svima, da. I to je u redu, ako misli da je to tako, međutim, nama on je jako drago da vas čujem pravu istinu. Da, statistika nam daje sve što treba. Ako nas milion, onda nešto možemo. Ako 2 miliona, 2 puta više. Ako 3 miliona, 3 puta više. Dobro, nema dosta starom, ajde nek budu zeleni, nek budu i crci, nek budu i... Sve u jednom. Da, sve u jednom, samo po ključu. Vi ste mladi, da. Ne znam da li znate ovaj pojam, po ključu. Pa znamo, normalno. Da. Za vreme Tito. E, tako, Rajko, normalno to je lakše da se misli. Ovi stereotip da su crni, kobajagi, tamno puti, onda Romi su tamno puti, pa onda neku Romi koji su govorili jezik. To je lakše mišljenje, bez da se trudi mozak. Ali istorija ne pita da li se trudi mozak ili ne. Istorija je radila svoje i sada to je naša dužnost da tražimo što bliže do istine. Istinu nikad ne može moći, ali barem da se približimo. Ja sam vam rekao na početku da je to jedna, stvari, jedna karika koja nedostaje u lancu. Znači, mi smo mogli sve da istražujemo, ali nama, našoj nekoj etničkoj grupi, tako da se istražujemo, nikada nije bilo jasno. Ako smo mi Romi... Ne, stari su znali. Pa, dobro, možda stari su znali, gospodine doktore, međutim, znate šta je problem? Problem je bila, ili problem je još uvek što ti stari nisu bili pismeni. Pa nisu ostavljeni neke zabrašte, nisu nam ostavljeni nešto, nije to išlo na koleno u amanet. Nego to je bilo nešto što je sasvim prihvatljivo, oni su živjeli svoj život, išli svojim tokom i kraj, znači nema mnogo tu da se istražuje. Ali evo, od vas smo čuli pravu istinu i to je... Ja se sentim, jedan put sam bio tamo kod njih u Lončarevu i pričamo moje zjanski, ne... Nu vorovilček, svetuim svetjela, de bieš, unče aj kasa, šine kutine, šine sta kutine, unde aj stat, și așa mai departe. I la un moment dat, un trenutku, evo, taj tamo koji dole sa kolima, on je kao ti, on je lăcătar. A lăcătar tamo cažu za Rome. Da. Lăcătar cažu za Rome. I stvarno, taj lăcătar se oženio tamo sa beaș kinjom, sa moje zionkom, tamo je ostatalo, došao je, pričali smo malo romski, da bi oni čuli da mi govorimo romski, da je kao egzotika. Da, da, da. Ja bi još jednu drugu činjenicu pomenuo, 2003. godine uvek sam se borio da bude priznata ta mojezanska populacija, odnosno narod, nacija, ne znam kako da opredeliti, ali identitet. I bio je sastanak u nekom hotelu u Budimpeštu, kad je Soroš počeo dekadu Roma, romsku dekadu. Milijarder Soroš ono. Da, ovaj, da. Čoroš. I pričam sa Nikola Georgije, mislim da, a pozadi čujem ženski glas koji kaže: jao, dosta toga, puna mi je kapa. Je, stalno nas prave Romi, ali mi smo bajaši, mi nismo Romi, šta im treba da budemo Romi, šta im treba da budemo? Hvala Bogu, neki čovjek koji ljudsko razmišljava. Pitam ju, izvinjavajte se, sam tako slučajno čuo vaš glas, vi kažete da vi ste bajaškinja, ne bajaš, namo kažu, u Hrvatskoj. Pa da, mi nismo Romi, otkud smo Romi? Mi ne smo romski, mi ništa nemamo zajedničko sa onima koji pevaju gerem. E, kažem, dobro, znate šta,
bilo je u juli mesec. Znate što, u septembru imamo veliki sastanak u Strasburgu i ja bih štitio da vam dovedem tamo i da objasnite svima ko ste vi, koji narod, koja populacija, što je, koji identitet, tako dalje. Dobro važi nada Balog se zvala. Dobro važi. I javio sam se u Strasburg, kažem, ako možete da pošaljete pozivnicu Nadi Balogu za Zagrebu, e pa sada kasno, već imamo spisak, ne možemo, molim vas, ako ne dolazi ona, ja ne dolazim. To je sjajna prilika da biste znali, da biste te čuli ko je taj narod. Dobro, na kraju su poslali ovu pozivnicu, dolazi Nada Balog, uzima mikrofon. Ja sam rodkinja iz Hrvatske. Prva reč. Prva reč. I velika mi je čast, bla, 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 ništa nije rekla, otišla. Ja sam je uhvatio na vrata, pa kažem, tu si poludila, Nada. Kako si tamo rekla u Dipeštu da si bajaškinja i sada romkinja? Pa kaže, pa Marcel, morala sam, tamo je bila Huljeva, tamo je bila i, kako se zvala, Milena Kleiner. Ona se plašila Milene Kleiner i Huljeve i da kaže istinu. I tako funkcioniše u Hrvatskoj. Tako funkcioniše. Čovjek ne kaže istinu, ja ima dve babe iz ministarstva, ako čuju da nije romkinja, ako ne kaže ono što je odlučila vlada, ona će ostati bez subvencije i gotovo. Da. Biznes. Pa kaže, pa to je velika greška. Vi možete dobiti veće subvencije kao poseban narod. Što vam treba da budete te prikolica? Da. Ali pod neki put je lakše to tako. Ja želim da vam se zahvalim u ime mog naroda, što ste nam ukazali priliku, dvojili vreme da nam pojasnite celu tu malu tematiku. Veliki pozdrav od svih nas. Treba deca vaša sada da uče istoriju, jer ima puno dokumenta u Rumuniji. Ja sam našao 10-15 dokumenta. To su rečenice, jer Rumunije nisu marili za vaš narod. A u nekim crkovnim knjigama ima dve reči, jedna rečenica, jedan paragraf. Treba to sve zakupiti, uporediti, a mislim da biste mogli jako puno saznati oko vaše historije. Pa to nam je bilo u stvari bitno, to nam je bio cilj ovog istraživanja, ili to nam je cilj, da ne kažem, nismo mi ni završili, nismo ni krenuli kako treba, ali gospodine doktore, vi ste nama najviše sad pomogli s time što ste nam ukazali pravac gde treba, pravac. Znači, krenite u to istraživanje, mi se nadamo da ćemo uspjeti koliko budemo mogli. Ja sam spreman da vam pomognem. Da. U Hrvatskoj počeo sam da pišem njihovu gramatiku tamo. Nisam htio. Kažem, da imate dosta mladih ljudi, zašto da bi ne dobili stipendiju, da bi učili lingvistiku i da sami ne napišu svoju gramatiku. A na kraju ja sam pustio da napišem samo glagol, morfologiju glagola. Kažem, to je kao uzor da pišete dalje. Više puta smo tražili, u Brukseli mi smo tražili da bude skup, prvi skup mojzijanskog naroda, da bi mogli da se sretne iz Mađarske, iz Hrvatske, iz Srbije, pa ima u Bugarskoj, u Varna, u selima oko Varne, ima u Grčkoj, u Polikastu, nego u blizini Atine, Zefiri, to je selo mojezijansko i to je smešna anegdota s njima. U Južnoj Americi ima dosta, u Čile najčuveniji
pevač, tamo je Moezijan, ima u Kolumbiji, ima u Meksiku, ima svugde, ima u Americi, u Evropi nema puno. Ovo što je bilo jako smešno u Zefiri. Bilo je nasilje jednog predsednika opštine, pozvao je policiju specijalne jedinice da bi tuku Rome, to je već pre 20 godina, u Kato Ahaje. I predstavenici Helsinki Watch, to je neka, neko društvo za ljudska prava. Za ljudska prava. Oni su me pozvali, pošto sam sam Grk porekla i mogu nekako govoriti neke moje, muvati malu televiziju, da se pravim, da mi je žal, da moja krška demokratika, demokratija je bolestna i tako dalje, da treba više, kako se zove, pativ, više respekta i tako dalje. A usput kad smo tamo išli, kaže ovaj Grk koji je bio sam sa mnom, e vidiš, i ovde su Romi. Onda ja se silazim od kombi, vidim dve babe, da ne znam što, da li ja sam prvo, da ja sam prvo rekao, sokeren, e tu mene. A kada, šukar, sukar, e, dobro, romki nije. I pitam da li je, oni mi kažu na grčkom, a mi ne znamo ništa više. Prišakeš, mi imamo drugi jezik. Kako drugi jezik? Ne, mi ne govorimo, to ovaj sokeres, sukar, to znamo od ovih komšije, tamo. Koji mi? Da. Što znamo? A koji jezik govorite? E, ti ne možeš da znaš. Ši ne štiješ, ši ne, potre štiti uši, ši, šeo. Tu je gurbet, oni go, kažu za sebe gurbet. Da, gurbet. No, no sam gurbet, da šti un pik sa svetuđeska vojna. I onda oni su me pozvali kod šefa sela, koji je bio veliki aktivist u ljudskim pravima. I ostao sam dva časa, pričali smo. I ja sam, zašto ne pravite neke knjige, ovo, ne, Biblija, veselo me Biblija, nećemo, ali naš san je da imamo radio. Radio, da govorimo svoj jezik, na radio, da bi mladi ne zaboravili jezik. To je bio njihov san, radio, ne knjige, kao što je kod nas, pošto u Jugoslaviji knjiga je i u komunizmu uopšte, knjiga je bila jako važna. Oni, pošto su živjeli u Gršu, gde, ta Biblija, knjige, to je bio za stare Grke. Njihov san je bio da imaju veliku antenu i da govore gurbetski, gurbecjašte. Gurbecjašte. Gurbecjašte i da bi mladi govore taj jezik. Dobro, ovo je gasi kameru sada, ne možete... Još jednom želim da se zahvalim gospođi magistri Kaspar, što nam je ukazala gostoprimstvo i omogućila da prisustvujemo ovom edukativnom razgovoru sa gospodinom doktorom Marcel Kurtijadom. A samo da napomenem da je naša gospođa magistar ovde u Beču sinonim za romsku kulturu, za edukaciju. I još jednom veliko hvala od svih nas. Ja puno hvala da imate takav veliki interes. Evo vam sad otvoren put i neka druga, jedan drugi pravac da i vi biste bili ne više diskriminirani od sve strane. Jer i Romi vas diskriminiraju i gađe i svi ujedno. Zahvaljujem se, hvala puno.